Milion! Ženo, evo ti cvetić. Sine, evo ti autić. Od sada si DJ. Mašo, dođi da te ljubim. Da vidimo šta će se desiti kada pritisnemo ovo dugme. Wow! Vidi, vidi! Ide ritam! Hop, hop! Pazi sad! Lumbe, lumbe! Udri! Slušaj, tata! Gde si, tata? Baka svira! Ručak! Hajde! Wow! Hop, hop! Ručak! Tata igra! I Maša igra! Mama igra! Deka igra! Jel gotovo? Čekaj, još malo. Koliko još? Gde žuriš? Moram u vrtić. Ili kod frizera? Tata, želim nošu! Ručak!